Mladi fudbaleri fudbalskog kluba Knjaževac bili su aktivni tokom vanrednog stanja. Četvorica članova nagrađeni su na konkursu Reklamna lopta, u okviru koga su u kućnim uslovima snimili i na društvenim mrežama objavili kratke video radove o svojim treninzima. Organizovano je interno klubsko takmičenje u žongliranju, tako da je na gradskom stadionu organizovana mala svečanost na kojoj su fudbalskim loptama nagrađena sa sva sedmorica mladih fudbalera. Pa jedan od njih je dobio za najviše lajkova, snimio je neke treninge, vežbice koje on radi kući tokom vanrednog stanja i imao je najviše lajkova, dobio loptu. Drugi je dobio loptu za najkreativniji osmišljen trening, to jest vežbicu. Treći je dobio kao najmlađi član koji je učestvovao u tom njihovom takmičenju i četvrti je dobio u narednom kolu opet za najviše lajkova. Dobili smo preko 60 video snimaka pokušaja žongliranja, tako da smo odlučili da to malo omasovimo, to je da dodelimo tri nagrade po generacijama, 2007. i 2008. Nagradu je dobio Janko i žonglirao je preko 2000 puta. 2009. i 2010. nagradu je dobio Miloš i žonglirao je 136 puta. 2011. i mlađe nagradu je dobio Uroš i žonglirao je 36 puta. U klubu kažu da kao odgovorni ljudi neće žuriti sa ponovnim organizovanjem redovnih treninga, već će pratiti uputstva i instrukcije nadležnih zdravstvenih i sportskih institucija i o svemu blagovremeno obaveštavati svoje članove i njihove roditelje.